Dobrodošli na moj kanal, ja sam Tijana, vi ste vi, a danas ćemo da snimamo jedan klasičan mukbang i to će da bude veliki jagoda mukbang, što znači da ćemo da jedemo ove dve stvari koje sam ja danas snimala malo pre crkog, dva videa jedan za drugim. Pravila sam za moj glavni kanal ladnjaču na slatko, ladnjaču ili Dutch baby pancake ili Yorkshire pudding, svakako ga zovu, sa vanil kremom i jagodama i bananama. Prvi put sam probala slatku ladnjaču i mnogo je dobro. Onda smo za slatku subotu za ovaj kanal sam snimala ovo što sam videla na Pinterestu, kao urolane palačinke sa jagodama i šlagom. I zapravo je to jako dobro, kao neki palačinke burrito, sviđa mi se. Oni su napravili zelene, ali ja sam napravila roze. I onda još dve stvari koje sam videla na Pinterestu kao kako se sve mogu jesti jagode, zato što je sad sezona jagode i želim da ih bukvalno iskoristim maksimalno. Ovo je croissant sa ovim vanil kremom, sve sam ukombinovala. Croissant sa ovim vanil kremom i isatkanim jagodicama. Ovo je iz Lidla. Mislim, mrzelo me sad još i croissane da pečem. A ovo su isto krofne iz Lidla. Ovo bi trebalo da bude, ubacit ćemo ovdje sliku, onako glazed donut običan, u kojem je šlag i jagodice, ali nisam našla nigde glazed donut. Znači, svi imaju ove neke premaze, tako da sam onda uzela, ajde opet isto iz Lidla, za te znam da su dobre. Tako da, to je to. To je, znači, ovaj šlagić u ovom, ovaj kremić u ovome, sve ukombinovano. I ja sam crkla, tako da ćemo sada da sednemo i uživamo. Počet ćemo od ove ladnjače, pošto me ovo oduševljava. Juče sam napravila da isprobam recept, slanu verziju, i sa šunkom i to, koliko je bilo dobro, i dalje ga sanjam. Sad imamo malo kremića, malo jagodice. Na mom glavnom kanalu znate da moramo se pretvaramo da smo fini, pa sam jela sa viljuškom i nožem. Ali iskreno, nothing better nego kad ga ovako čupkaš rukama. Prelepo. Banane i jagode i ovaj krem su najbolji miks ikada. Davno vam nisam snimala mukbang unapred snimljena. Da nije live, sve mi čudno. Da probam ovaj croissant. Nisu li doj croissani nešto? Da, u ovo mi smeta što je croissant malo, ima neku aromu čudnu. Ovo će biti jedan musevi mukbang. Prvo sakritimo ovu krofnicu. Sva mi se ispritiskala od svega u torbi. Ništa mekše od Lidove krofne, bukvalno. Prelepo. Ovo je vanila krofna. Ovo je evidentno čokolada krofna. Nisam znala da li će čokolada da preuzme ukus, pa sam uzela vanilu. I sa vanilom se jako lepo uklapa, moram priznati, i sviđa mi se ovaj kao sandvič moment krofnice. Ova palačinka sa šlagom i jagodama je iznenađujuće lepa. Ne znam da li je zato što je ovako umotana kao burrito ili šta.
Ne znam, ovo je prelepo. Ne znam kakvi ste vi sa pažnjom ovih dana, ali ja bukvalno ne mogu ni na šta da se fokusiram. Pokušavam da bacim đubre već treći dan. Ne uspevam da bacim kesu koju sam pripremim sebi i stavim je pred vrata i ne bacim. I onda je vratim nazad i onda je pripremim opet sutra dan i onda je opet ne bacim. I tako zaboravljam kao debil i ne znam da li ste vi jedni od onih ljudi koji uvek rade stvari usput. Naprimjer, meni je jako teško da kao bacim đubre. Ako sam u stanu i ako ne moram već da izlazim napolje. Znači, mogu usput da ga bacim. Ali da ja samo izađem, da se iscimam da bi bacila đubre, to mi je nepodnošljivo. Ali sam odlučila da je ovo godina kada radim na sebi, apsolutno, na svim svojim nedostacima i problemima. Pa tako i to. Tako da sam danas herojski odlučila da bacim smrdljivu kesu od đubreta. Iako sam je zaboravila treći put, ja sam se obukla i sišla dole, samo da bacim đubre. I moj fokus toliko ne postoji bukvalno da ja neću ići dole liftom ako lift nije na mom spratu, nego ću ići peške. Ali onda volim da idem nazad gore liftom. I sad ovaj je bio na nekom gornjem spratu. I ja razmišljam, dobro, kad dođem na prizemlje, ću da ga pozovem da on mene čeka dole na prizemlju dok ja bacim đubre i vratim se nazad i tu će mi biti lift. I ja razmišljam o tome, nemoj da zaboraviš, pozovi lift, nemoj da zaboraviš, pozovi lift, dok ako silazim stepenicama dole i dođem do dole i prođem pored lifta i ne pozovem ga. Mislim, to zvuči kao jako mala stvar, ali i jeste mala stvar. Ali kad ih ima milion bukvalno, osjećam se kao u nekom hejzu, ono, već nedelju dana bukvalno, ne znam šta mi je, tako živim na pola bukvalno. I onda sam tako stala kao, jel moguće? Ne znam da jeste i vi u istom fazonu. Ili vam je top. I ovo samo na mene utiče tako. To je sve zbog promene vremena. Koliko je dobro, Bože dragi, prelepo. Volio bi da je croissant malo lepši. Mislim da bi sa savršenim, napravit ću listnatog testa croissant, o majku, neće mi biti mrzeti. Mislim da bi sa dobrim croissantom bilo perfektno. Danas ćemo pričati o fenomenu koji mi se desio danas i mene jako zanima da li se to dešava i drugima. Mislim, nije mi se desio samo danas, desio mi se danas, ali dešava mi se ekstremno često. A to je, da li se ikada osjećate kao da ne živite svoj život, nego da ga posmatrate bukvalno kao neku seriju? Ja često bukvalno razmišljam o sebi u trećem licu i komentarišem sebe. Znači ja sam tu i prvo i drugo i treće lice. Ja sama sebe komentarišem u smislu, pogledaj ovu budalu, viš šta radi? Mislim, šta ja radim? Danas sam otišla po jagode, jel da? Zato što su 250 dinara i neće biti još dugo tako jeftine. I onda sam uzela 2 kile. I pošto sam imala 1000 dinara, rekao, sad imam još 500 dinara da kupim na pijaci što hoću. Nemam skoro ništa, znači treba mi paradajza, treba mi krompira, nemam pojma, bilo šta, bukvalno. I kao, kupit ću neko povrće. Kupit ću povrće kada dođem na pijacu. I društvena anksioznost me razbije, ili socijalna anksioznost zove, kako je ko zove, me razbila bukvalno. Izgurala sam da kupim jagode i onda ovako dolazim do paradajza i zapucam
I razmišljam, gle ovu budalu, zbunila se, ne sme ni paradajz da pita pošto je. Majku. I onda još razmišljam, sad će garant da ode kući i da naruči se Volta. I onda sam došla kući, naravno uzela Volt, i pomislila, vidi šta sam ti rekla, i pomislim, pa da, sve znaš. Ja vodim razgovore, to je šizofrenija neka. Ja imam 2 glasa u mojoj glavi koje komentarišu mene šta radim. Pa me zanima da li treba da zovem psihologa ili se to i vama dešava. Nije lepo sa čokoladom, mora se priznati. Uglavnom, dosta se na TikToku ljudi sprdaju sa disasocijacijom. To jest fenomenom koji sam sada opisala, gde se ti potpuno isključiš iz svog života, kao da živiš na autopilotu i ne osjećaš se kao da se stvari koje se tebi dešavaju zapravo tebi, nego kao to da posmatraš sebe u nekoj seriji. Ovo se u psihologiji uglavnom dešava kao rezultat neke traume. A moja današnja trauma je bila blam što ne smem da pitam pošto je paradajz. Nekome smrt drage osobe, meni cijena paradajza koja ne piše. Nego mora da se razgovara s ljudima. Oj, majko. Taj mi je fenomen posebno zabavan, a pored njega mi je to što moja društvena anksioznost nestaje kad imam override bivanja nečijeg kao nečije majke, ne majke, ali kada kao činiš uslugu nekome tebi bitnom, ako ima neki tvoj prijatelj kojem je još teže da uradi to nešto, ja odjednom sam najdivnija i najbolja i najkomunikativnija i društvenija, ja sve mogu da pitam, nije problem nikome da priđem. Kad je za mene, nema šanse. Isto sa pozivima, mrzim da zovem na telefon, da pitam nešto, da komuniciram, ne moram ni da se javim na telefon, a ne da ja zovem na telefon. Mogu da šaljem poruke, ali boga mi da zovem, I to je onako vrlo milenijalska stvar koju bukvalno ja ne znam ko nema. Ali ono što mi je interesantno je kad god jedan moj bivši momak nije jako se boja, bukvalno nije mogao da zove. I on bi najradije, šta god, bukvalno, može da mu noga otpadne, samo da on ne zove doktora. I ja odjednom, kako ne možeš? I onda ja pozovem i kažem, dobar dan, i sve rešim, bukvalno. I nije mi nikakav problem. To je to kao uredno. A da je isto to meni, ja bi morala zovem, mama, zove mi doktora, boli me glava, ili noga, ili šta god. Taj override koji kao odjednom možeš kad nije za tebe, to mi je fascinantno, bukvalno. Kako to? I ova ladnjača mi je fascinantna. Nisam nikad jela ladnjaču na slatko. Sviđa mi se, priznajem.
Ali ja sa šunkom bolje, šta da se radim. I tako sam vam ja rešila da radim na svoje društvene anksioznosti. Ne znam kako, iskreno, ne znam kako se radi na tome, ugledaću. Ali mislim da je sad već jadno postalo, ako nije i do sad bilo, a verovatno i jeste. Kao sad već imam jako puno godina da bi bila anksiozna u društvu, razumeš? Mora na tome da se poradi. Tako da, obavještavat ću vas kako mi ide. Ne želim više da ta anksioznost ima toliko moć nadamnom. Bukvalno me sprečava da radim neke stvari koje želim, zato što ja, šta će pomisliti ko, ja oblam, ja ovo, ja ono. Bukvalno želim da uživam, ne razmišljam ko šta misli, ko šta kaže. Bukvalno samo kao da živim svoj život, neopterećeno bilo čime. Joj, koliko sam se umazala, Bože dragi. To je današnja poruka. To je današnji zavet. Zavetujem se ja vama ovde danas da počinjem da radim na tome. Nije više cute. Ako je ikada uopšte nije nikad ni bilo cute, bukvalno. Moram da postanem fearless bitch. To mi je sada cilj. Pratite moj napredak. Najela sam se apsolutno dosta šlaga i krema i jagoda. Jeste i jagoda dosta. Pojela sam skoro celu ovu. Ostalo nam je malkico. Krosan jedan, krofnu, ovo je stvarno neponošljivo loša i rolatić nam je ostao, ali bit će za Miku, za mamu. I za sve, rekla bi za baku, baka ništa da proba, tako da bit će za tatu i za svako ko bude teo da proba. I to je to. Nadam se da ste uživali. Kontam da će ovo biti neki kraći mukbang, ali tako stvari stoje. Ja snimam bukvalno od jutros, tako da kiselo, taman. Da spere sve ovo. A bitno da ima puno leda. To je to. Nadam se da sam vam izlečila usamljenost i ovog utorka i vidimo se sledeće nedelje. Ćao!